Upravo na ovom prostoru, u dvorištu istorijskog arhiva u Pirotu, trebalo bi da bude postavljena i izgrađena bina veličine oko 50 metara kvadratnih. Bina će imati svoj depo sa slačionicama i svom rasvetom. Za ovaj kapitalni projekat urađeno je idejno rešenje. Susretom modernog, savremenog sveta i kulturnog nasleđa čuvamo kulturnu baštinu. Nasleđivali smo, ali i ostavljamo budućim generacijama da ne zaborave duh jednog vremena. Lokalna samouprava Pirota radi na oživljavanju možda zaboravljenog lemeka, piroleta i prvog glasa Pirota. Budući omladinski park namenjen je svim uzrasnim grupama, od najmlađih do najstarijih. U planu je da se na ovom mestu organizuju brojni događaji koji pre svega čuvaju kulturno nasleđe grada Pirota i njegovih stanovnika mi ovde planiramo da napravimo jednu multifunkcionalnu binu, da ovo bude multifunkcionalni prostor gde bi preko dana ljudi dolazili ovde i odmarali u lepom svom ambijentu u centru grada, a sa druge strane da organizujemo razne, razne programe, od teatra, slikanja, muzike, pevanja, svega, bukvalno igre, ovaj, da, da imamo jedan prostor uh, tu gde imamo kulturno nasledđe. Svi se sećamo starog doma vojske i tako smo ga izvali. Uh, dakle, imamo kulturno nasledđe na ovom prostoru, imamo sa savršen, nivelisan prostor u centru grada, imamo trafostanicu, imamo ograđen prostor, dakle sve uslove da napravimo jednu malu otvorenu scenu u Pirotu, kakvu zapravo naš grad dugo godina već zaslužuje. Cilj je da se postavljanjem bine i uređenjem prostora oko nje smanje troškovi, iznajmljivanje i montiranje ovakvih konstrukcija koje su do sada lokalnu samoupravu koštale i do 300.000 dinara. Colić očekuje dobijanje građevinske dozvole u narednih 20 dana, a na ovom prostoru kulturne i zabavne programe Moći će da prati oko 1500 ljudi. Koncept je taj da, da pored bine nabavimo i razglas, nabavimo i rasvetu i na taj način smanjimo smanjimo cenu koštanja kulturnih događaja. Ako krenemo od pretpostavke da jedna bina, instalacije bine, ozvučenje, rasveta košta od 200 do 300.000 dinara po događaju, mi bismo imali minus toliko novaca u svakom kulturnom događaju koji planiramo. Dakle to je pored toga što će biti lepo, što će biti namenski, to je i svojevrsna ušteda za nas u budžetu, a sa druge strane pored doma vojske, pored pred muzeja Čelimarstva, Čilima, ovo će biti e, ulaganje u infrastrukturu, u kulturi kakvu nismo imali ove, godinama. Zameljik gradonačelnika Pirota Miloš Colić napominje da je idejno rešenje urađeno tako da ni jedno stablo iz dvorišta arhiva ne bude posečeno niti uklonjeno.